Ovde te Dejan optužio, mogli smo da čujemo, znamo kako je počelo, kako je počela vaša svađa oko tog famoza koga si se raspitivala, ali Dejan je rekao jednu zanimljivu rečenicu, ti ućutiš i kao napraviš se, kako, kao, da ne umeš da uskočiš, da dobaciš, da iskontrolišeš svoju konverzaciju kada neko priča loše za njega, da ti to prije ušima i da ti onako puštaš, kao kada je Irma dobacila i krenula da, kad je oplela po Dejanu. Da, pa to su te neke njegove teorije u glavi. Koje sam čula juče, da on smatra da ja namerno Irmu puštam ili ne znam, pa dobro, samo Irma i priča protiv njega ovde. Generalno, svi pričaju, kada bi sagledali realno, svi uvek kažu da je on u pravu. Jedino ona tu što skače, ali isto tako on meni kaže, ne obaziri se na Irmine komentare. Ne obaziri se na Irmine komentare, nemoj da se svađaš s njom, nemoj ovo, nemoj ono. I onda ja, razumeš, nju kuliram. Ne kaže šta kaže, ja smatram da... I nije bitno više šta ona toliko kaže vezano za Dejana. Možda je bitnije za neke druge teme šta kaže. Jer ono što se tiče Dejana, stvarno komentariše uvek najgore moguće i ima neko loše mišljenje o njemu. A što je pustiš da priča? Mislim, da se razumemo, svako treba da priča ponaosob. Ali kaže Dejan da drugim umeš da uskočiš, da sasečeš, da... Ne, on to kaže da ja njemu odgovorim. Pa kao njemu umeš, a njoj ne. Jel sam je dobro shvatila Dejan? Da, drugima kad krenu da komentariš u mene nešto onako da će njoj da prija... Hajde Dejane, hajde da čujemo i tebe pa da stvorimo i dijalog. Dobro dan, imamo tebi, dobro dan sa gledocima. Javim se iz drugog uključenja, napravo se nisam nešto specijalno javio. Ne, znaš šta sam komentarisao? Zato što nemoguće, ja kad pričam, može sad da mi dobaci ovde ko šta hoće. Ja imam svoj pravac priče, dok ja ne ispričam svoje, možda mi, ako vidim da mi, na primjer, dobaci Marko, Mića, ne znam, Karić, Miki, neko ko možda mi komentariše, bilo što ovde s kim mogu da uđem u dijalog, debatu, nešto. Razumeš da razmenimo mišlje, da komentarišem dublje neku moju situaciju, mnogo da je opširnije opišem. Ali ako će mi ovde svaki padobranac dobaciti nešto kao nje, ili na primjer Irma, i ja sad kao zastarjam zbog nje. Ne, ona je zastara zato što ona zna da će Irma već nešto krenula, što ulažu, što je tebe, i ona je učutala. A onda kada sam ja ustao da pričam, znala je naspram mene da povisi ton, da skoči, da odreaguje dva, tri puta, pa ja krenem opet, pa ona opet, pa ja, pa ona opet, a kako znaš kod mene? Valjda to trebaš sa drugima. Razumeš? Pa misliš da namjerno pusti Irmu da priča? Ne da namjerno, nego to tako, znaš, zanima je šta će reći, da bi mogla da pokupi negde nešto da može da ubaci u svoje izlaganje, znaš. Da vidi da li može da iskoristi. Sad je ti napravi glupo. Ne, da napravim glupom, nego slušam. Pa ja slušam tuđe mišljenje, pa mi neko mišljenje možda pomogne, pa ga ja uvrstim u svoju teoriju, mnogo to bolje odradim. Nije. Tako da to me je bilo iznerviralo tada. Kada su nisim ja njore, ja sam joj rekao, ja bi nju sad napušio Aleksandru, zato što uvijek joj kažem, ustani pričaj, nemoj dopustiti, proći će ti ono što treba, ostaćeš nedovršena, nedorečena, reći će neko nebitan samo da bi ukanalio tebe ili mene ili nas i ti nećeš svoje završiti i šta si uradila? Nisi ništa uradila. Nisi završila uopšte svoju priču, idemo naredni snimak, naredno pitanje, pa ne možda stojiš ovde 2,5 sata. Idemo precizno, direktno, reci to, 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 to i to i nema ko da ti dobaci, ko da ti kaže bila si kontradiktora, ne slaže ti s ovo. Kaže Irma da ti isto tako pustiš Miću. Tako je, pusti lepo Miću i pusti mnoge druge ovdje. Isti su, razumiješ? Ja puštam lepo Miću, ja kad komentarišem, ja komentarišem onako kako mi se treba. Posle toga Mića kako će komentarišem njegove, Đedović kad komentarišem njihovoj. Ja kad ustajem da prokomentarišem, prokomentarisat ću onako ako mislim da to nešto ili nije kako. Uglavnom prokomentarišem onako sve što kažeš. Što ja mislim. Ja ništa drugačije od Miće ili Đedovića ili tako kad je neka kritika ili neka rasprava nisam komentarisao. Ja uvek jedno te isto govorim. I nema sad da sam joj ja nešto rekao da je, na primjer, kontradiktorno od svega što Miće govori. Ja bih rekao Miću nije tako. Šta da kažem kad čovek govori što govorim ja, šta da idem protiv svojih nekih reči, da idem protiv nekog svog mišljenja, što bi ja to radio? Tako da, mene to ne zanima, ja sam joj samo rekao, drži prava svoje priče, komentariši kako treba i to je to. Evo sad sam ja mogao da učutim, mene ne interesuje šta ko dobacuje. Ja kad završim svoje izlaganje, nek priča ko šta hoće. A sad da završam svoje izlaganje. Jel ti odgovara? Ivana, to je ono što ja pitam. Ovo je, ovde kad godi, ja sam juče to iskomentarisao. Ja komentarišem Aleksandra u šuti, onda on napada tu Aleksandru, kao šatrom neće sa mnom da se raspravi. Tako Mićo kad komentariše, on u šuti da kaže, tako je Mićo, pravo si, skapirao si šta ja radim. A ona tu podivlja i mnogi drugi ljudi. Tako da oboje iskoristavaju ovu situaciju. Tebe i Miću u stvari, da pričate umjesto njih. Tako je, to ja Mićo i svo vrijeme govorim. Znači, Ivana i Mićo praviti nami bome, razumiješ na neki način. Ja ne želim da pričam Ivana, bilo šta što nekom odgovara. Ja pričam što mi se ja da odgovaram. Pa isto! Ne, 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 ne odgovaraj! Ne, ne, kapiraš! Ona kaže, kad odgovara Dejanu da te
ti pričaš o njemu. Pa da, pa to ja pričam. Mi ću, mi svi pričamo što mislimo, ne treba da kažem. Ne pričamo svi što mislimo. Tako da, to pričam za malu djecu. Niko ovdje ne priča što mislim potpuno. Da li je moguće da od 6. septembra sve što je rekla Irma protiv Dejana Dikana... Pa to je istina. Pa na kraju ste isto, kao što si i ti, Mićo, od 6. septembra za Dejanovu stranu bio i vodio ga u pap, davao mu savjete i tako dalje. Ma da, da, ali ne može ništa da opravdava njegove uvrede, jer ja njega nikada nisam tako nisko udarila i nikad ga nisam tako vređala, ali ja komentarišem kontradiktornosti. On što kaže meni zapara uši, ja skočim, Ivana. Kao što mi sam jučer skočila, vidjela sam, kao što Mićo isto tako. Da, da, niste Mićo i ti tema, ali... Hvala vam na komentarima. Ali kapira se pojent ono što sam htjela reći. Ti će ti kaži što mislim kao i ja. Ne razumiješ. Stanite, sam ja propustio nešto u klipu, jer ovdje je bila priča o ovom frizeru i Aleksandru. A oni su krenuli. A ne može kad u Lino okrenu pisao kontru sve. Marko, ali to sam ja isto rekla, on je preglasio na mene da sebe opere. Ovdje je totalno tema. Hvala Irma, hvala Mićo. On je preglasio na mene da sebe opere i na Aleksandru da okrenu. Ne, pa nemam potrebe više ništa. Nešto ti jesi. Izvini. Pa... Jesi ti slažeš s ovim što je Irma rekla da on tako isto pušta Miću? Za nos. Kada njemu odgovara. Joj, nešto sam loša, Ivana. Stvarno. Eto, sad izbjegava sinoš, pušten klip. Evo, isto je to sad ovo što ti ja kažem. Kao što je on iskoristio... Nešto sam loša, stvarno, u poslednje vreme. I to je to. Maš tamo. Aleksa, se ti slažeš, ne želiš da kažeš, jel? Neću više ništa pričam i to je to. Ajde, pričaj normalno. Dene, šta joj je? Pa neću pričati. Ne znam šta je, nešto cijeli dan, ne ulazim u to, ne interesam. Mislim, ne mogu ja, pitao sam ja 100 puta šta ti je, ne mogu, nisam ja ovde poligrafista, niti da... Policijsko lice, znaš, inspektor Dejana na terenu i sad da... Ja sam je pitao 100 puta šta ti je, muči nešto, nešto je kopka. Rekla da je osnovno nešto i da kaže, nemam pojma, bla, bla, bla. Neću ništa da kažem. Kaži slobodno. Neću ništa. Ne mogu, ja, znaš kako, stvarno upada u neke teorije, uprave tako neke... Ne upadam ni u kakve teorije, ne, ništa, ovaj, ne želim više ništa da objašnjam što se tiče... Neću više, on ima tripove da ja, ne znam, puštam nju namerno, da ona priča neke stvari. Ne mogu više, ne mogu, sve ga mi preko glave i to je to, eto. To ti kad se govoriš s njim pod Jorganom, pa prečutkuješ neke stvari. A pusti me više i ti u kurac! A ja znam što on radi, pa je na primjer rekao, od sad slušam samo Aleksandru ovdje za stolom šta kaže. Jer Ivana, ja čim iskomentarišem šta Dejan radi, Dejan okrene priču. Kao što sam ti rekla juče šta će da uradi, da sebe opere preko mene kao što smo vidjeli. Okej, niste više ti i Mića tema, hvala svakako. Pusti tu demagogiju seljačku, ovo je prava situacija. Ali hajde podeli sa nama šta ti je, vi ste u obavezi da odgovarate na pitanja. A znam da sam u obavezi, ali ne znam više šta da kažem. Ne znam više šta da kažem, pa nije, ne znam više šta da kažem, ne znam više, ne mogu više da se objašnjavam. Ja konstantno nešto objašnjavam, ja znam da smo mi došli ovdje da mi objasnimo, razumeš, kada nama voditelj, novinar... I ti to poštoš, to moram da kažem. Stvarno uvek... Zato ti pitam sad, šta je problem? Objasnim sve. Ne mogu više, svega mi je preko glave. Stalno moram svaku svoju riječ da objašnjavam ovde. Što je najgore, moram i njemu. Jel me razumeš? A mislim da ti je to najveći problem. Ne mogu više ništa da objašnjam. Ja ne mogu nikog da ubeđujem više ni u šta, ni njih, ni njega. Niti me bilo ko interesuje. Hoću samo svoje kući da odem i to je to. Zabole me uvod za sve. Ništa me, kunem ti se, Ivana, ništa me više ne interesuje. Samo da dođe taj dan, da ja dočekam da pređemo u kapiju, da vidim svoju majku, to je to. Nikome više u životu ne interesuje. Ne mogu, nisam dobro sama sa sobom i to je to. Dene, si nešto ispirao mozak? Ma nisam, ja ni ne ispirao mozak. Ja, Nije mi ništa ispirao mozak. Ja mogu samo da je kažem da je bilo nešto nelogično po mom mišljenju kad ima svoje izlaganja. Sad je nešto u njoj objašnju, ne pada mi na pamet. Uvijek koji samo gore ne upadati u teorije zavere. Ma kakve nije... teorije? Ja nisam u teorije. On, vidiš, on misli da sam ja u teorijama zavere. Ja je kažem, ona je... Vidim ja, na primjer, na osnovu nekih drugih tema. Pite me otprilike... Da, na primjer, prošla tema. Ja smatram da ovdje napadaju Aleks isto toliko da su nekako pristrasni. Dobro, nebitno, ne želim da pričam neke stvari. Kaže, nije, sve mišljenje, tvoje mišljenje. I onda ja kroz to vidim... A ti kažeš da ne pričam mišljenje? Ne, joj, kažem, jesam ti mahao da je podigneš do komentara. Jesi, da, jesi. Ja sam ti mahao podigne. Tako da, ja svaki put njoj kažem da komentariše. Zato što me zanima njeno izlaganje, kroz izlaganje mogu da uvidim neke stvari, što se mene lično tiče. I onda,
govorim joj, kada nešto krene, vidi kako, kažem, ne upadaju teorije zavere. Ma nisu teorije, nego generalno... Ne može! Pa evo opet on, ja ne mogu, Ivana, ja ne mogu, ja nisam ni u kakvim teorijama. Ja samo možda mislim drugačije od ovih ljudi. Razumeš me što se tiče nekih situacija. I on to odmah tumači kao teorije. Kapiraš me? Ja isto sada, evo, lupam primer. Aleks, izvini, ali znaš šta je teorija? Znaš šta je teorija? I šta je palamuđenje? Kada ja kažeš, ne, saslušaj me da bi čula.